U našoj kapeli veselo se šljaka. Idemo dalje. Vreme je za treću po redu igru. Dalila i car. Da. Opet. Evo samo da zovem. Oho! Filipe, ajde. Dalila i car će nam se pridružiti upravo sada. Vreme je za četvrtu po redu igricu. Koja je? Filipe, mislim da će ova igrica naročno da ti padne. Daj Bože. Ovo voliš da... Samo da je ples. Nije ples, pa znam da ti ne plešiš. Nije ni pevanje. Ajde, stanite ovako lepo neka, da vas lepo vidim. Ajde, stanite. Erotika. Neka erotika. Malo erotike, samo da ti maštu zagovi. E, slušaj ovako, care. Ovo radiš često, voliš da radiš, kažu da si dobar u tome, sad vidjet ćemo. Dakle, igrica se zove Francuski poljubac i potrebno je da se što duže ljubite sa vašim partnerom. Dakle, supervizori će sve to izmeriti i na kraju ćemo znati rezultate, bit ćete o tome obavešteni. Na 3-4 sad kreće ljubljenje, pa koliko možete? Može? Kakva budala. Ljube se Dalila i car, 3, 4, sad! Adi, ne znam. Ma dosta. Jedne oči da me... Aj, dosta. Aj. Dalila, niste dugo izdržali, ali je bilo lepo, jel da? Dobro, malo nam je, znaš, ipak ovdje publika gledala. Ljubili ste se 15 sekundi. Dosta, eto, izmereno je, pa da vas obavestim. 15 sekundi užitka. Dobro, da vidimo da li će vaš rekord oboriti Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević. Dejane,